pod pokroviteljstvom razvoja, programa za razvoj Ujedinjenih nacija. Održavamo i ovu sednicu van sedišta parlamenta. U dosadašnjem iskustvu smo imali uspešno rešavanje lokalnih problema i nadamo se da ćemo i danas posredovati u rešavanju problema i lokalne samouprave Subotice. Nadam se da su predstavnici lokalne samouprave spremni i da će dobiti adekvatne odgovore od strane republičkih institucija. Grad Subotica ima nekoliko problema u vezi sa poljoprivrednim zemljištem, sa izmuljavanjem jezera Palic i tako dalje. I mi ćemo pričati o svim aspektima rešavanja tih problema koje ima grad Subotica, a oni koji su dužni da nas u detalje upoznaju sa problemima i da predlože rešenje su predstavnici lokalne samouprave. Sastanak funkcioniše tako što predstavnici lokalne samouprave izlože sve svoje probleme, a predstavnici republičkih institucija saslušaju probleme i daju određene predloge i rešenja u skladu sa mogućnostima i svojim ovlašćenjima. Odbori za poljoprivredu i zaštitu životne sredine su oni koji kroz svoju nadzornu ulogu kontrolišu sprovođenje, implementaciju i rešavanje tih problema. Što se tiče opredeljivanja sredstava za rešavanje konkretnih problema, to je u nadležnosti Republičkog ministarstva za financije i mi ne možemo konkretno da utičemo na opredeljivanje tih sredstava u ovom trenutku, ali kada se bude usvajao budžet na narednu godinu, svakako ćemo uticati i na to. Koliko se sva pitanja vezana za oblast ekologije mogu efikasno rešiti, odnosno onako kako to od nas zahteva Evropska unija, bez posebnog ministarstva za ekologiju? Mi smo predlagali da se u okviru prethodne rekonstrukcije vlade oformi ministarstvo ekologije. Međutim, vladajuća većina nije podržala taj predlog. Svakako da je i ovo ministarstvo energetike koje je zaduženo i za ekologiju mora i može da reši određene probleme, ali je neophodno i zbog postojećih procedura Evropske unije da se oformi ministarstvo za samo za zaštitu životne sredine, to je ekologija. Današnji zadatak je da čujemo kako su mnoge stvari odrađene kako su pitanje zakoni, odnosno gde su problemi, kako će se rešavati ti problemi, dokle može lokalna samouprava sama, a onda parlament, odnosno budžet Republike Srbije, poslanici da pritiskaju ministre da oslobode sredstva za neke projekta tipa Paličkog jezera. Mi ćemo danas upravo da vidimo dokle se stiglo sa tim, da li je usvojen projekat rešavanja, koliko novca je obezbeđeno, koliko novca treba obezbeđeno na nekim drugim stvarima, koliko će da traje projekat, prosto znači sa svih strana sagledamo taj problem. Ali to nije jedini problem. Naravno, u ovoj zemlji ima kako god hoćete problema. Koliko ja znam, pitanje je kanalizacije ovde, pitanje je kako će se izmuljavati jezero, pitanje je kako će se rešiti neke druge stvari sa zagađenjem poljoprivrednog zemljišta. Dakle, to su sve otvorena pitanja i to su sve pitanja koje očigledno imate probleme, nisu samo nadležnosti tog odbora. Jer ministarstvo, kako je podeljeno, kako su naše ministarstva podeljena, mi nećemo uskoro moći da se bavimo nijednom temom, jer praktično ovo su granične oblasti koje dodiruju sve odbore u Skupštini. Ova dva odbora su se shvatila to i ovaj današnji sastanak je zapravo taj korak. Hajde da zajedno radimo na rešenju jednog problema koji je i vama i nama problem. Odbor za zaštitu životne sredine ima zelenu stolicu. Mi prepoznajemo da smo svi zajedno akteri na nekom rešavanju problema, nevladin sektor, civilni sektor je za nas vrlo značajan partner i mi uvek na naše sedmice zovemo organizacije civilnog društva koje se bave određenom temom koja je tog dana na našem sastanku. Ovde smo pozvali, dakle, u naše ime, u ime odbora, naše partnere iz ove sredine. Oni najbolje znaju na čemu su i koliko su radili na ovom problemu. I mi očekujemo danas da čujemo i od njih kako stvari teku i koliko su odmakli. U okviru sutrašnje teme će biti raspravljano i o nivou, odnosno bit će... Zagađenje poljoprivrednog zemljišta i zagađenje voda. Koji su podaci? Pa, vidjet ćemo kako će se stvari odvijati. Mi smo pozvali predstavnike izvršne vlasti. Oni treba da nas izveste dokle će, odnosno kako je stanje zagađenosti
svi znamo da jeste zagađeno poljoprivredno zemljište, ali ćemo sad dobiti konkretne parametre, dobit ćemo konkretne parametre vezane za vodu, pa ćemo onda o tome da razgovaramo. Prošle godine je bilo reči o regulisanju zagađivača, znači da prečišćavaju vode. Koliko će to zaživeti u praksi i kada? Imamo zakon, da, kao što znate, svi naši zakoni se primenjuju sa kapacitetom od 10% pa do 70%. I vidjet ćemo kako će to izgledati na terenu, to ćemo vidjeti ovde u ovoj sredini, a vidjet ćemo od predstavnika izvršne vlasti kako stvari idu.